smo i veliki pozdrav ljudi, Black Wolf ovde, kao što svi znate, danas snimamo Der Island, Mr. Islandman, znači danas snimamo ovo sranje, zato nije ovo sranje, nego će biti veliko sranje kad se nakusere od ove igrice, to će biti veliko sranje, ali igrica sama po sebi nije sranje. Igrica sam po sebi jako dobra, jako karisna, tako da, ano. What the fuck? Da li sam ja smanjio skroz zvuk? I don't know. Give me the money. Weak hammer. Ha, tebe neću ni otvarat ko tebe. Ostan tu. Okej, okay, ja sam ovdje uzeo ovaj pajser ovdje, pošto je ovaj lik sam o sebe pajser, tako da uzeo on pajser sličnom sebi, tako da je lik postao prava pajserčina, ona. Pajserčina, jel. Dobro, mislim, znam da sam rekao da će biti znači, samo zombi igrice i to će i da bude samo. Ova, što sam ja nakupio igrice, ne mogu se sjetiti koja još postoji, koja se radi o zombijima, tako ono da, ovaj, da mogu skint, pa pišite u komentare kad ovaj klip izađe. Ja mislim, odmah ću ga uploadvat, čim sad ovaj završim, odmah ću na upload i onda u komentare pišite od koje bi vi volili da vidite ovdje, koje još imaju, pošto ja zaboravim, ima i baš dosta, ja mislim, ali poskinuo sam većinu, je sad. Šta nisam skinuo, ne znam, to je do vas da mi vi napišete. Ali mi idemo dalje da ovo, vidiš, pa nisam ja trebao ni ovdje ni da krenem, nego da se vratim. Ja znam koji kurac radim ovdje uopšte. Ali eto, htio sam da vidim da li ima još nešto da pokupim, neki čekić dobar ili... Da li sam ja smanjio zvuk ikako, jer ja ovoga čujem kako diše još. Ja mislim stvarno i od toga se ježim, pravo da vam kažem. Speech volume je smanjio skroz. Man, ali ovo sjebano. Da ovo nije... What the fuck? Lele, ovo je zona sumraka. Ja sam smanjio sve i dalje čujem u igrici kako lik diše. What the fuck? Ček, da vidim ba nešto. Ovo stvarno mi jeza počinje fat od ovog. Auto player recordings. Nemam pojma šta je ovo. Dobro ljudi, ja ću ovo snimiti onako, pa želim kasnije u čemu sam onaj pogriješio. Možda ostavljeno nešto još onako, šta ja znam. Onako negdje ostalo možda uključeno, pa zato ima kako zvuk ili tako nešto, ne znam, sad ne mogu da budem pametan, ali ono. Mislim, čuje se jako sićušno. Tako da može biti da neki, ono, da neki bug ili tako nešto, pošto se to zna desiti dosta puta. Ali dobro, mislim, ono, ništa strašno. E što si provirio? Provirio si. Evo ti ga sad. De mi pare. Give my money back. Oh crap, čekaj, gdje ona što drži molotov? Gdje ona je molotov, jebote? Oh shit. Uj, marš u kurac. Ujebem ti. Usu. To je ljudi što se tiče ovoga klipa. Od idućeg klipa ljudi, veliki pozdrav.